Na sljedećoj sednici medicinskog kriznog štaba glavna tema mogla bi da bude povratak naših građana iz inostranstva za vreme predstojećih praznika. Stručnjaci kažu da je sve izvesnije da ih čekaju dve mere. Da li će se zatvoriti granice i da li se razmišlja o takvim ili nekim srodnim merama? Kako krizni štab ni Ministarstvo zdravlja još nisu doneli preporuke u vezi sa ovom temom, kako sada stvari stoje, naši građani će moći normalno uz prijavu da uđu u Srbiju i praznike provedu uz porodicu. Ipak, juče je epidemiolog i član kriznog štaba Branislav Tijodorović rekao da se o toj temi intenzivno razmišlja. On je istakao da će se u naredna 2-3 dana znati da li će biti uvođenja posebnih mera nadzora i kontrole na graničnim prelazima pred novogodišnje i božićne praznike. U naredna 2-3 dana imaćemo dogovor da li ćemo uvoditi posebne mere nadzora, kontrole, rekao je Tijodorović.